ansambli iz 6 zemalja na 15. Međunarodnom studentskom festivalu folklora u Nišu. Možete da očekujete pravi spektakl, šarenilo boja, ovde su nam zaista prijatelji iz Meksika, onda iz Rumunije, Bugarske, generalno par ansambla iz Srbije, tako da svašta nešto možete da vidite. Super je organizacijata ovde vo Niš, prv pat sme na ovoj festival, igraorcite se super zadovoljni, im blagodaram na pokanata. На овој фестивал ќе очекувате игри и песни од Пијанечко-Малешевскиот регион, од Македонија. Што они кажат за Ниш, да им се свиѓа овде? Мислам да највише одвајаат дружење и провод. Овде можете да видите, да ги видите кореографијата Пијанец, Лазаренки, исто така Источно и многу други песни од источниот дел на Македонија. Учесници током боравка у Нишу ќе учите и српске традиционални игре, посетити знаменитости града и овог дела Србије, а за них ќе бити организован и свечани прием у градској кући. Током трајања фестивала асамбли ће наступити и у Княжевцу, Белој Паланци, Владичином Хану и Ражњу. Осмех се вратио у град, будући да смо две године чамотиње једва чекали да се поново скупимо на овај начин, ово шаренило, кроз овај дефиле, kroz ovu našu prisnost, kroz ovo gostoprimstvo niške publike. Svako će imati po jedan nastup, a svi zajedno ćemo da odigramo nezvaničnu himnu festivala Niško kokunješte. Pored akademskog ansambla ORO, Srbiju će predstaviti i kulturna umetnička društva iz Novog Sada, Kragujevca, Svilajnca i opština domaćina. Festival će biti zatvoren u sredu 20. jula koncertom na letnjoj pozornici.